Amel Zukić iz Živinica, Bosna i Hercegovina. Ima dečko 17 godina. 18. A napuni 18. Eto, ja u startu čitam što nije tačno. Tata, jel? Jeste. Brat. I? Rođak. Rođak. Nije taj čovjek za tebe, Šerif Konjić, prva pesma koju nam donosi ovaj momak. Da vidimo kako ćete mu energiju poslati da prođe. Što bolje. Glasove vidite ovde, moguće potencijalne 6 i ova dva ovde, 8 i to je to. Imate li vi straha? Taj čovjek za tebe, vjeruj mi, dobro znam, zato te olako dušo njemu ne prepuštam. Zato te olako dušo njemu ne prepuštam. Dok me ovo malo snage služi, borit ću se sa tim, svaki korak prema tebi moram da mu usporim. Šta on to ima što nemam ja, reci na kraju barem da znam. Njemu samo bit ćeš jedna više, a meni prva i posljednja. Šta on to ima što nemam ja, znaj samo jedno je istina. Njemu samo bit ćeš jedna više, a meni prva posljednja. Za sada nema reakcije, ne vidim da ima ni glasove, ali nema ni panike. Ali dobro, je se bavi inače Arno pevanje? Pa od 11. godine, a ono inače samo. Pošlo sveto u tuđinu, gorke suze, ti si hlila. Sveto ti si lila i na vernost meni klela, da ćeš verna sveto da mi budeš, kuću i decu da mi čuvaš, da ćeš verna sveto. Nekako deluje malo nezainteresovano za ono što čuju. Već ste mi rekli, pa nismo mogli da pričamo preko njegovog pevanja. On je sam ovog od 11. godine peva. Ide u školu i dalje. Ide u treći razred. Treći razred. Jesi sam prijavio? Jeste. Aha. Ja u tebe sveto veru nema, brzo kući ja se vrati, sad se sećam sveto, šta sve vide, po noć veše, tama prošla, porta veše sveto, zatvorena, a dečica, sveto zatvorena, a dečica polegana. Nema glasa, nažalost, nijedan. Dobro večer, želimo ovom mladom momku. Dobro večer. Da. Pevao je Amel Zukić iz Živinica, Bosna i Hercegovina, 18 godina. Amele, i nekako nema ni onih dobrih, ni onih loših strana, nekako sve neutralno. Da, pa dobro, nije bar dobio panik, mislim. Gde ti je refren, Amele? Znaš da si pevao i refren
tonski kao prve delove pesa. A dobro, naučit će, mlad je. Si se uplašio ili si zaboravio ili nisi naučio? Šta je? Sve će doći ka sale da vrati. Dobro. Zaboravio je tonski. Vratit će to, čeka sale, bez problema, sve. Naj, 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 naj. Amel Zukić, mi smo imali jednog kandidata, Almir Zukić. Da, da, sad sam se setio. Ništa, Amele, 18 godina, pa, budućnosti pred tobom. Nisi loš, apsolutno nisi loš i mislim da za godinu, dve dana od tebe možda bude dobar takmičar. Eto, to je to. Ajde, prijatelj. Eto, super savjet, ne odustaj. To je važno, samo napred.